Evo nas po običaju, opet redovno nedeljno javljanje. I kao što sam obećao, ovaj put ćemo pričati malo i o nekim konkretnijim pitanjima. Naime, pozabavit ćemo se malo i konkretnijim savjetima šta učiniti u ovakvoj situaciji. Da bi došli do toga, prvo moramo da napravimo jedan mali uvod. Morate biti svesni da cijela ova priča koja nam se sada događa, da je sve to počelo pre nekih 100 godina. Znači, oni su pre 100 godina osnovali u Londonu taj Tavistock institut, koji je imao za cilj istraživanje ljudskog uma. Naime, ono što je njima bilo interesantno, to jeste kontrola ljudskog uma. Taj Tavistock institut je neko vreme radio kad je krenula da se javlja realna opasnost od izbijanja rata u Evropi. On je preseljen odnosno te delatnosti su preseljene u Ameriku, u institut, u Univerzitet Stanford. MIT je kasnije preuzeo opet, posle rata, deo tih nekih istraživanja. Ali u svakom slučaju, možete da nađete na netu dosta toga o tim stvarima pod, recimo, imenom ukucajte MK Ultra, recimo, projekat, pa ćete vidjeti šta su oni tamo otprilike radili. Tako da cela ta stvar kreće u stvari onako ozbiljnije da se odvija posle Drugog svjetskog rata. Tada ujedno negde krajem 50-ih, početkom 60-ih ujedno počinju i prva ispitivanja ovih, kako se zove, aerosolnih tih toksina koje su ispuštani u atmosferu i kako bi to najbolje moglo da se uradi. Znači, to su prvo i opet počeli Englezi da rade, jer naravno mi znamo da su da je koncentrat svetskog zla u stvari na tom ostrvu nesrećnom koje je eto tako puno ratova zla i patnje donelo čovečanstvu u prethodnim vekovima. Otkad postoji ta takozvana Britanska imperija. Znači, ovo ovde sada što se događa, to je samo finale te priče. Znate, oni su sredinom 70. godina u Americi napravili, to je negde autor toga, je onako u senci, autor iz senke tog projekta je bio Zbigniew Brzeziński. Ta poljska imena su jako teška za izgovaranje. I to je nešto što se zove Global 2000, koje se i dalje može naći na netu, ali vodite računa ako tražite pod tim imenom, uvek će vam izbacivati neku trotomnu knjigu koja se tako zove Global 2000, a u stvari to nije to. To je nešto malo prerađeno, isfrizirano i tako dalje. Izvorna knjiga, koja je to jedna knjiga samo, odnosno jedan taj izveštaj, da se to zove Global Report ili Global 2000, to je jedna knjiga koja, vidjet ćete na naslovnoj strani, ima čak i neki broj rukom ispisan 994. Ja mislim da je 1000 komada samo toga odštampano i da je to podeljeno po brojevima i da bi se tačno znalo ako procuri u javnost čiji je primjerak procureo. Znači, negde u javnosti kruži taj primjerak broj, ako se ne varam, 994. I tu možete pročitati sve praktično šta su oni tada još sredinom 70-ih isplanirali. To je izveštaj rađen za Jimmya Cartera, predsjednika, i to je negde, pošto je on bio čovjek onako prilično mlitav i pacifistički nastrojen, ostala negde u nekoj fioci, dok posle kasnije negde pred kraj veka nije ponovo aktivirana i gde je urađen i prvi njen update koji se zove Agenda 21. U toj agendi su neke stvari malo detaljnije precizirane, šta će biti, kako će biti i tako dalje. Znači, imate posle već dobro poznata Agenda 2030 i ostala prateća dokumenta koja definišu kakve su namere, kakvi su ciljevi i tako dalje. Ja vam samo mogu reći jedan detalj mali iz tog Global 2000 izveštaja, gde oni nas, obične ljude, građane, kako god hoćete nazovite, zovu beskorisnim izjelicama. Znači, bukvalno se koristi izraz useless eaters. Znači, mi smo beskorisni izjelice za njih, mi samo trošimo njihov vazduh, njihovu hranu i njihovu vodu i sve njihovo zapravo. Oni smatraju planetu Zemlju svojom imovinom. Mi smo jednostavno niža vrsta i mi jednostavno treba da izumremo, a ako to nećemo sami, oni će nam pomoći.
E sad upravo smo u epicentru te priče. U epicentru priče o izumiranju ljudske vrste. Znači, ovo što se sad događa, to jeste deo tog projekta i mi jasno sada vidimo kuda to vodi. Znači, prvi korak koji je sada u toku jeste upravo uspostavljanje kontrole nad pojedincima koji će preostati posle svega što će oni da urade. Imate tu sad, videli ste raznih istraživanja koje su vršene u zadnjih godinu i nešto dana oko toga šta se sve nalazi u tim preparatima koje daju ljudima i šta se sve dešava u toj priči oko ove bolesti. Najinteresantnije meni jeste ta priča o grafenoksidu. Grafenoksid je nađen u ovim, uglavnom, preparatima zapadne proizvodnje. Ne smijem da koristim te reči, pa malo zamuckujem, zato što moram dobro razmislim pre nego što izgovorim. Znači, tim preparatima zapadne proizvodnje se nalazi u velikoj meri taj grafenoksid, koji je jedna čudna jako supstanca, mislim, to je u suštini ugljenik, najobičniji ugljenik, ali koji je razvučen u folije debljine jednog atoma. Znači, to su vrlo tanke folije, pritom ima izuzetnu čvrstinu. Najveći deo tih preparata koji se daju ljudima se stvari sastoje od toga. I ako ste gledali one razne videoklipove, bilo ih je na hiljade u ovoj nekom trenutku, po YouTube-u i TikTok-u i koje kuda, sa onim magnetima i onim metalom koji se lepe na ruke ljudi. To upravo jeste posledica tog grafenoksida. Taj grafenoksid je u stvari vrlo sličan po svojim svojstvima nečemu što već mi imamo u svom organizmu i što se zove feritin. Jako interesantna stvar je bila kada je počela cela priča, pošto sam imao neke insajderske informacije iz bolnica i tako dalje, interesantno je bilo da je kod mase pacijenata dolazilo do nenormalnog rasta tog feritina. Ali prvo da vam objasnim šta je feritin uopšte. Znači, mi imamo u krvi našoj, u serumu, imamo gvožđe. To gvožđe, serumsko gvožđe, je zaduženo da pripomogne u stvaranju hemoglobina, koji je u stvari transporter kiseonika unutar naših crvenih krvnih zrnaca. Znači, hemoglobin vezuje kiseonik i distribuira ga po celom našem organizmu. Feritin je rezerva gvožđa koja se nalazi u jetri ili slezini. Kada dođe iz razno raznih razloga do pada nivoa serumskog gvožđa u krvi, onda se aktiviraju rezerve feritina i one onda dovode do toga da mi ponovo imamo neki pristojan nivo hemoglobina i da možemo da održimo naš organizam u životu tako što ćemo proizvoditi i dalje hemoglobin i jednostavno opstati bez obzira na neka velika krvarenja ili neke ozbiljne bolesti, anemije i tako dalje. E sad, što je sada sve to bitno? Zato što kod pacijenata u prvom početku ove boleštine je bilo vrlo interesantno to da su oni imali po stotinu i više puta uvećan nivo tog feritina, koji se neznano odakle pojavljivao. Znači, nemoguće je jednostavno da ta količina feritina bude pohranjena u organizmu. To su jezive količine. Znači, to se kao da se ni iz čega pojavljivalo. Tako da, znate, taj zakon, Lavoazijev zakon o održanju mase, on generalno mora da važi na svakom nivou. Znate, ja stalno to pominjem kad je novac u pitanju. Znate, rekao, Lavoazijev zakon mora da vredi i kad je novac u pitanju. Pa što ne bi onda i kad je, recimo, ajde kažem, i feritin u pitanju. Međutim, taj feritin se pojavljivao volšebno, nijotkuda. Kako se stanje ljudima popravljalo i kako se to, taj feritin se polako vraća u normalu. E sad, u zadnje vreme nešto ne vidim da iko priča o tim povišenim vrednostima feritina, ali jednostavno imate u vidu
da masa ljudi priča i tvrdi da u maskama, da u sredstvima za dezinfekciju koje koristimo za ruke, ono, znate, kad trljamo, pa i u ovim preparatima koje ljudi primaju u svoje telo, ima ogromne količine tog grafenoksida. Taj grafenoksid u stvari je verovatno tu prisutan da zameni te velike količine feritina i da bi jednostavno nas učinio provodljivim. Da bi jednostavno to što ćemo dobijati sad kao spoljni nadražaj u tim mrežama, opet se vraćamo na priče od prošle godine kad je prekrenula priča o novoj generaciji mobilnih mreža, da to u stvari što smo mi nazivali nekim opštim imenom sa onim slovom G, da je to u stvari samo nešto što je, kako da kažem, deo priče o tim visokim frekvencijama koji će biti korišćene zaista za aktivaciju tih procesa koji su oni osmislili. Ti procesi će dovesti do toga da će uz pomoć tih proizvoda koji su ubačeni u naš organizam, koji su imaju ta magnetska svojstva, da će polako počinjati da dobijaju kontrolu nad ljudskim telima. I ne samo nad telima, nego i nad umom. E sad, ono što sam obećao, da ne idemo dalje više sad u te priče, onako načinjat ćemo to pomalo u svakoj priči, ne idemo više dalje. Ajde, sad ćemo malo da pričamo o mogućnostima kako da mi to sprečimo, zaustavimo i kako da eventualno to i izbacimo iz sebe. Gdje kad prosečnom Srbinu pomenete detoksifikaciju i uopšte ono kao izbacivanje tih toksina iz organizma, i ono to kaže, ma nema problema, rakije i beli luk i cepa i samo i rešava problem sve. Znači, kod nas se sve svodi na rakiju i beli luk. Naravno da nije sve tako jednostavno. Beli luk jeste zaista prilično onako čudotvorna substanca, odnosno čudotvorna biljka. Zato što ima tu čudotvornu substancu koja se zove alicin, pa i još neke prateće koje mogu da dovedu do boljitaka u mnogim situacijama, da se izbore sa virusima i raznim drugim patogenima. Ovde u ovom slučaju virus nije glavni problem. Virus je samo transporter onoga što pravi probleme. A to je u stvari, to su u stvari neki paraziti, jer nije slučajno da antiparazitni lekovi deluju u ovom slučaju. Znači, prvo smo imali hidroksihlorokin, koji je pokazao opet se prilično delotvornim, ali možda ne toliko kao što je sada aktuelni ivermektin. Ivermektin je aktualan već jako dugo, ali jednostavno je bilo, pod embargom je bila cela priča i svaka priča o tome. Znači, nije smelo se pominje, nije smelo niko ništa to da govori o tome. Kad se negde slučajno pomene taj ivermektin, onda se to pominje kao lek za svinje, lek za konje i tako dalje. Niste vi svinje i konje. Dobro, nismo mi svinje i konje, ali može veterinar da nam deli savete svako jutro sa jutarnjih programa televizija sa nacionalnom frekvencijom. Tako da, ako već veterinar može da nas savjetuje, ne vidim zašto ne bismo mogli da sebe spasavamo sa veterinarskim lekovima. Pogotovo što taj lek i nije napravljen prevashodno za veterinarsku upotrebu. On je još negdje, čini mi se, tamo 50-60 godina, neki Japanac je to napravio i bio je namenjen za ljude, u stvari, za da oslobodi ljude parazita. Tako da, nije to baš sve tako kako oni pričaju, a neke zadnje studije koje sam ispratio na netu upravo pričaju o tome da je ivermektin jako delotvoran u ovim situacijama, da ljudi koji su ga uzimali preventivno, da je 83% njih po zaražavanju imalo vrlo blage simptome i da su vrlo brzo prebrodili sve to. Kod ljudi koji su u samom početku bolesti koristili malo veće doze, mislim, to stvarno male doze, znate, su imali također ogroman uspeh i veliki procenat izlečenja, odnosno nisu došli ni u kakve ozbiljne situacije
I sad, naravno, kad to pomenete nekome, kaže, znate, ali to je hepatotoksično, znate, to će vam uništiti jetru i to. Jel da, a ovaj alkohol ne uništava jetru? Znate, mislim, ajte malo da budemo realni. Neka mala količina tog ivermektina i ono što je propisano, jeli, sigurno neće ništa smetati vašoj jetri. Ali alkohol, ako ga pijete svakodnevno u nekim većim dozama, naravno će vrlo brzo uništiti vašu jetru. Tako da, sve to dosta relativno, znate, i ja tvrdim da ukoliko se držite propisanih količina za tu prevenciju ivermektinom i za lečenje ivermektinom, da vaša jetra će ostati netaknuta. A na vama je naravno opet da odlučite da li ćete ovaj ili onaj način lečenja. Meni se nekako ovaj čini delotvornijim, jer ne znam, čini mi se da nijedan od ovih preparata koji oni nude, kao jedino, kako kaže ono, neka sredstvo koje nema alternativu, znači ima alternativu, a ta njihova bezalternativna sredstva, ne znam, nijedno da ima 83% efikasnosti. Znači, imamo neki lek, imamo čak i neko istraživanje, baš sam gledao, ostavit ću negde link, pogledat ću da nađem način da ostavim link ili u komentarima ili negde, o jednom doktoru koji se dokopao te, znate naravno da je nenormalno teško doći do uzorka tog sredstva, pogotovo ove najpopularnije američke, američkog preparata, ali on je uspeo da dođe i došao je do toga da je najveći deo sastava toga upravo čini grafenoksid. Ono što je njega iznenadilo jeste upravo da pored toga je našao u tom preparatu i mikroskopski parazit, da li ću dobro pročitati, ali Trypanosoma cruzi, tako se zove. Također, taj parazit je pronađen i kod ljudi koji su oboleli od ove bolesti. Znači, taj doktor Young, evo sad sam mu našao ime, i, kažem, ostavit ću vam negde u komentarima dole ili već u onom pratećem tekstu link ka ovom tekstu gde ćete videti, ima dosta i videa i linkova i tako dalje, pa ćete moći sami da zaključite šta se tu događa i kako cela stvar funkcioniše. Pa će vam mnoge stvari biti jasnije. E sad da krenemo na konkretne priče. Znači, prva priča o oslobađanju toksina kad krene, a da nije to rakija i beli luk, bude zeolit. Zeolit, super. Sjajna stvar. Da 1991. godine, negde krajem 90. i početkom 91. godine, sam učestvovao u naučnom radu jednom kao saradnik koji se bavio upravo zeolitom, primjenom zeolita na stočnim farmama. Pa sam išao sa tim ljudima, to je neki institut za nemetale i ne mogu da setim kako se zovu, oni su dole kod Steka, pored Steka, tu im je ta stara jedna zgrada. I išao sam sa njima i u Vukovar smo išli tamo na te farme čuvene koje su posle postale po zlu čuvene. I negde u Svilajnec, čini mi se, na pilićarske farme, i oni su zeolit kačili u grumenima, onako kako je iskopan, u onim mrežastim džakovima, znate, za krompir i papriku, su kačili po štalama. I onda su, recimo, u jednu štalu okače zeolit, svuda na, recimo, svakih 5 metara ili tako dalje, a u drugu ne. I onda prate smrtnost. Ispostavilo se da je smrtnost u štalama gde je bio zeolit nula, a ovde je ostala na nivou na kojem je bila prezeolita. Što znači da je sve te štetne sastojke, a pre svega amonija koji se nalazi u tim štalama, pogotovo u zimskim mesecima kada nema provetravanja toliko i tako dalje, taj amonijak je u stvari prevashodno stvar koja ubija i koja guši. Jednostavno, krava više nema, stoka nema više dovoljno kiseonika i slabije jedinke ili stradaju. Tako da, oni su dokazali tada da to radi posao i kad smo završili celo istraživanje, oni su meni u kola spakovali u gepek jedno, dva, tri ta džaka i šta da radim sada sa tim?
kaže, stavi pod svaki krevet u kući po jedan džak. Tako da je to stajalo neko vreme kod mene, u tim džakovima, onda sam se dosetio jedne stvari da ja sad isprobam nešto, pa sam uzeo i te, pošto je to onako kao, nije baš kao grumen zemlje, malo je tvrđe, jeli, ali može ipak da se malo narenda, malo da se izmuti, izgnječi i tako dalje, pretvarao u nekakav prah i nisam naravno pio, tada to još nije bilo istraženo šta se događa ako bi čovek uzeo. Mada su mi oni govorili da to potpuno bezbedno može i da se pije i da tu nema nikakvih problema oko toga, ali ipak ja nekako sam malo imao rezerve prema tome. Ali sam koristio to u pepeljarama, pošto sam tad dosta pušio. I onda sam stavljao taj prah u te pepeljare koje sam koristio i gasio one pikavce u to. Meni je, kako da vam kažem, meni je jednostavno kuća mnogo manje smrdela na duvan. Znači nije se osjećala onaj mili, ne znam kako osjeća pepeljara koja je ono puna onako pikavaca i to jako, jako težak onaj miris. Sve je to apsorbovalo. I onda sam ja rekao, pa ljudi, ovo radi fenomenalnu stvar. Je. Tako da, pratio sam i dalje posle sve što se događa oko tog zeolita, pratim i danas. I ono što mogu da vam kažem oko zeolita, da, naravno, možete da uzimate, ali molim vas, strogo pratite instrukcije. Strogo pratite instrukcije zato što ukoliko preterate, možete da napravite sebi baš ozbiljne probleme. Pogotovo ljudi koji su imaju neke hronična oboljenja, koji su izloženi nekoj ozbiljnoj terapiji medikamentoznoj. Znači, moraju da vode računa o tome da ne preteruju sa zeolitom, jer kako on skuplja te toksine iz organizma, isto će tako pokupiti i lekove. Znate. Tako da, ako uzimate lekove za hipertenziju, sam zeolit spušta krvni pritisak, ali ako imate ozbiljnih problema sa hipertenzijom, recimo, pogotovo te neke specifične plućna hipertenzija ili šta ja znam, znači ako imate anginu pectoris i to neku nestabilnu, onda ja zaista bio obazriv sa time. Znači morali biste da pratite bar u tom periodu kad koristite zeolit šta se događa sa vašim pritiskom, kako reaguje vaš organizam i tako dalje. Znači pravilo je generalno da vi uzimate taj, sad ima taj neki najčistija forma, tako ima taj Clintop, Titi, Lololoit, opet teška reč za izgovaranje, nebitno. Kažu da samo naš srpski zeolit ima veliku koncentraciju te aktivne supstance. I onako kako tamo kaže, čini mi se da je to nešto recimo 5 do 7 dana se koristi, pa se onda pravi do mjesec dana pauza. Znači, ako počnete recimo 10. oktobra, onda znači, uzimate na primjer 5 do 7 dana, svaki dan, kašičicu u čašu vode razmutite, popijete, to je to. I ako pijete opet, kažem, neke lekove, gledajte da to razmaknete. Znači, ako lekove pijete u 8 ujutru, onda bar 6 sati napravite pauzu do te čaše zeolite ili popite uveče zeolite. Onda obavezno morate da pravite tu pauzu, pa onda možete tako i to 6 puta možete ponoviti. Posle toga morate opet da napravite pauzu od pola godine. Znači 6 meseci pijete, 6 meseci pauzirate. Dovoljno je tih 6 meseci koje uzimate po nedelju dana da vas iščisti od mnogih teških metala. Međutim, šta je problem? Čuvena krvno-moždana barijera. Ono što se nagomilalo u vašem nervnom tkivu, u mozgu vašem, to zeolit neće moći da dostigne. A oni nama vrlo lukavo plasiraju te hemikalije koje nam bacaju, pre svega iz tih aviona koji lete iznad nas, u formi nanočestica. Nanočestica je znači definisana, to je nešto što je veličine od 0 do 100 nanometara. Sve što je sitnije od 40 nanometara prolazi krvno-moždanu barijeru, znači prolazi kroz nerv i može da završi direktno u mozgu. I tu je najveća opasnost od aluminijuma. Aluminijum se koncentriše i skuplja u mozgu, u tom temporalnom režnju i bukvalno dovodi do tih prošli put pominjanih neurodegenerativnih bolesti. Znači od demencije klasične, pa Alzheimer, pa Parkinsonova i sve ostale bolesti koje su tog tipa. Da biste vi to predupredili, vi morate da uzimate neku vrstu cinka i neku vrstu magnezijuma
koji mogu takođe da prođu tu krvno-moždanu barijeru, jer samo tako ćete zaustaviti taj, gde se aluminijum vezuje u mozgu, tamo gde fali cinka i magnezijuma. Tamo gde je prazan prostor, tu će aluminijum da se veže, a aluminijum je nešto što apsolutno nije potrebno, apsolutno nije potrebno našem organizmu. Znači, aluminijum je velika šteta. Znači, tu nanosimo veliku štetu našem organizmu. Moramo to da sprečimo. Da bi to sprečili, postoje načini. Znači, kažem, ili cink, ili recimo, evo ga ovde, magnezijum malat. Jedna od vrsta magnezijuma koja prolazi krvno-moždanu barijeru. Imamo također i magnezijum L-treonat, koji je još jedna vrsta magnezijuma koja može da prođe krvno-moždanu barijeru i koja može onda da dopre direktno do mozga, da poboljša naše kognitivne sposobnosti, da očisti u nekoj meri naš mozak od aluminijuma i da mi polako kroz neko vreme, uzimajući te preparate, počnemo da vraćamo svoj mozak u normalu. Ako imate onih standardnih problema, znate, koji se često javljaju kod ljudi, ono kao stanete u sred priče ili ne možete se setiti reči, počnete nešto da pričate pa zaboravite o čemu ste pričali, fali vam reč, fali vam slovo, fali vam bilo šta, znate, ono, bilo kako to trokiranje misli, budite sigurni da imate aluminijum u mozgu. A to je najveći problem. I taj aluminijum, po meni, upravo taj aluminijum uz pomoć grafena će biti antenica pomoću koje ćemo mi da primamo te talase koji će nam one slati sa onih, znate, antena što su postavljene prošle godine, i onda će moći bukvalno da kontrolišu. U linku koji ću vam ostaviti, koji sam već pominjao, tu se pominje i eksperiment koji je rađen na miševima, gde se dokazuje da su takve stvari moguće. Moj prijatelj Stojan Abaza, koga je možete naći na Facebooku, je pre koji mesec napravio čitav feljton od 7-8 nastavaka, čini mi se koliko je bilo, gde objašnjava kako uz pomoć grafenoksida oni nas mogu da pretvore u mala brojila. Znači, bukvalno mogu da nam mere potrošnju kiseonika i potrošnju sunca. Znači, koliko smo sunca primili preko svoje kože i to. Što malo fantastično zvuči, ali verujte mi da je izvodljivo. Kad pročitate tekst vidjet ćete da je to u stvari možda i jedan od ciljeva cele te priče. Sad, kako se osloboditi grafenoksida? Najlakše se osloboditi njega. Znači, on je toliko lak za osloboditi se, njega možemo izbaciti pre svega N-acetilcistein. Jeste nešto što imate čak i po apotekama da kupite, pazite, ne acetilcistein. Ako dođete u apoteku i kažete, jel imate N-acetilcistein, oni će vam uvaliti onaj ACC6 ili fluimucil. To su acetilcistein, bez N ispred. A to nije isto. Znači, velika je razlika. N-acetilcistein u apoteci imate pod imenom propamucil, ali je u toj verziji jako skup. Znate, tako da ja vam savjetujem da neki od ovih preparata možete naći po ovim prodavnicama koje se bave suplementima i uzmite N-acetilcistein 600 mg svako jutro na prazan stomak, to će pomoći. Ako hoćete da pojačate dejstvo, možete da kupite i jedan paketić glutationa. Znači, glutation i N-acetilcistein će vam pomoći da se oslobodite svih tih grafenoksid naslaga u svom organizmu. Znači, uz pomoć ta dva preparata možete se redovno oslobađati, redovno izbacivati. Zato, shvatite, oni hoće da naprave takav sistem gde će oni nama redovno unositi u organizam taj grafenoksid da bi mogli konstantno da imaju kontrolu nad nama. E sad, pošto sam rekao već da mnogi ljudi tvrde da toga ima i u maskama i u preparatima za dezinfekciju ruku i ko zna u čemu sve još, možda će ga biti na voću i povrću, možda će ga stavljati u razne preparate za prskanje useva. Znači, verovatno će naći još stotine i stotine načina kako će to konstantno da nam unosi, ali to moraju jednostavno na taj način da rešavaju, jer ako ne budu to
radili, jednostavno nivo toga će padati u našem organizmu i onda će oni polako gubiti kontrolu. Tako da, kažem, N-acetilcistein plus glutation, možete pojačati sa glutationom i možete dobiti vrlo dobre rezultate u oslobađanju organizma od grafenoksida. Ajmo dalje sad. Šta još imamo? Sad imamo preparate, recimo, koje američka vojska koristi. Vi znate da je obuka jednog vojnika danas strahovito skupa. Jer taj vojnik mora da zna svašta nešto. Da bi tim vojnicima produžili njihov radni vek, američka vojska je rešila da im daje ovo. NAD plus. Znači, NAD plus piše ćelijski regenerator dole ispod. Piše sitnim slovima, ne znam da li možete da pročitate, možda ćete moći. Ali, radi se o nijagenu. Nijagen, znači, ili nikotin amid ribozid. Znači, to je nova čudotvorna substanca koja je izmislila američka vojska za svoje vojnike da bi ih održala duže u upotrebljivom stanju. Takođe, jako dobra stvar za ćelijsku regeneraciju, uz još jedan proizvod koji ću vam sad pokazati, a to je TMG, koji pritom radi i na snižavanju homocisteina, jedne zločeste supstance u našem telu koja nam donosi holesterol i razne probleme sa kardiovaskularnim sistemom. Znači, taj TMG ili trimetilglicin je upravo, piše, reduces homocystein i zaštićuje DNA. To je ono što je nam u ovom trenutku jako potrebno. Taj TMG je malo teže naći, ali, kažem, možete naći sve ove proizvode, možete naći na američkom iHerbu. iHerb, znači iHerb.com, tamo imate sve to. Možete poručiti, platiti karticom za 3 dana, 3-4 dana, to je na vašoj kućnoj adresi. Samo nemojte onu običnu poštu koristiti, jeste skupo, DHL također je sad malo digao cene, ali imate onaj UPS, kako ga ko zove, znači preko njih platit ćete 10-15, možda i malo više dolara poštarinu, znači maksimum 60 dolara, morate se uklopiti sa sve transportom 60 dolara, ali napravite 2-3 poružbine i platit ćete porez, naravno kad to stigne više se ne može izbeći porez, ali carinu za do 60 dolara nećete platiti, jer imamo do 50 evra, imamo pravo da uvezemo bez carine. To je ono što se tiče toksina. Toplo bi vam preporučio u ovom trenutku i u ovoj fazi kada oni intenzivno nas truju i pokušavaju da što više napune bolnice sa teškim slučajevima i tako dalje, da pokušamo malo da ih isečemo. Znači, ostavit ću vam još jedan link. Taj link se odnosi na protokol za korišćenje ivermektina. Tamo, pored samog ivermektina, morate da imate u vidu da treba da uzimate, recimo, kurkuma. Kurkuma je još jedna od čudesnih stvari koja fantastičan protivupalni lek, lek koji deluje antibakterijski, antifungicidno i na mnoge druge načine. Znači, to je lek koji bukvalno možete za razno razne namene da koristite. Boli vas zglob, boli vas noga, šta god da imate od tih reumatskih problema, kurkuma pomaže. Znači, kurkuma broj 1. Dalje. Imamo, ovo je jedan dupli preparat, znači kvercetin i bromelain. Kvercetin je izuzetno snažan antioksidans koji se koristi u ovim situacijama za infekcije ove koje su sada u toku. Znači, ovaj virus, odnosno virus nije virus, nego šta je trovanje, tako dalje, jeste upravo dobar preparat protiv toga. Bromelain, koji je u sastavu ovog preparata sa kvercetinom, je enzim, digestivni enzim koji se nalazi u ananasu i koji je, pored toga što je dobar za varenje, odličan protiv zgrušavanja krvi. Jer pazite, svi će vam reći uzimajte aspirin. Aspirin razređuje krv. A bromelain sprečava agregaciju trombocita. Znači, neće vam se dogoditi, ako uzimate kombinaciju aspirina i bromelaina,
neće vam se dogoditi da stradate od ugroška. Naravno, uvek postoje ekstremne situacije, uvek postoje varijante gde ne možete da se izborite sa problemom, ali onda u krajnjoj liniji uvek imate tu taj fraksiparin ili šta je Xarelto ili ostale lekove koji se koriste u te svrhe. Za početak i za profilaksu je ovo sasvim dovoljno. Znači, i imajte u vidu još jednu stvar, to je B12 vitamin. B12 vitamin u metil formi, znači kod nas uglavnom možete naći cijano formu B12 vitamina i folnu kiselinu. Ovaj preparat sadrži metil B12 i metil folat. To su dve substance koje, dva vitamina, da tako kažemo, koji su izuzetno potrebni za jačanje imunog sistema našeg organizma i za čišćenje i nervnog sistema. Znači, za održavanje u ispravnom stanju, da tako kažem, neurovegetativnog sistema pre svega. A zatim i svih neuroloških i drugih problema. Sad kad smo to apsolvirali, mogu da vam kažem da recimo, kada prestanete sa zeolitom, kad pravite pauzu sa zeolitom, možete malo, ili ovo, pazite, oprezno, oprezno isto je nezgodna stvar kao i zeolit, ume da bude nezgodna stvar, glina, najobičnija apotekarska glina, koja će fantastično dobro činiti vašim stomacima, vašem digestivnom traktu. Znači, ta glina, ona se samo malo drugačije koristi, uveče ćete jednu kašičicu baciti u vodu i pustiti celu noć da odstoji. Ujutru kako se probudite, istresete to bez taloga, u početku pijete bez onoga dole taloga, samo vodu koja je iznad gline i to je opet 7 dana pa 10 dana pauze. I sa tim ne treba, imate uputstvo u ostalom gde ćete pročitati šta i kako raditi. Ne treba da vam napominjem da treba uzimati i D vitamin, D3 vitamin i K vitamin, K2 vitamin je jako bitan u kombinaciji sa D3 vitaminom, jer samo tako on deluje onako kako bi trebalo da deluje. Znači, za početak neka ovo bude neka prva lekcija oko detoksifikacije organizma, oko izbacivanja svih tih otrova i da počnemo polako da sebe čistimo od svega ovoga što su nam natovarili u zadnjih godinu i kusur dana, a i više, pošto znamo da od kada nas sve zaprašuju. Tako da sa tim ćemo smanjiti i mogućnost zaraze ovim otrovima kojima nas zasipaju. Znači, uzmite nešto od toga, počnite nešto od toga, počnite od zeolita. To je najjednostavnije. Znači, tu nemate puno toga, ali, kažem, nemojte izbjegavati, recimo, D3 bi trebalo se pije, sad je krenulo loše vreme, preko leta i nije toliko neophodno, ako se izlažete suncu, onda imate dovoljnu količinu D3 vitamina, ali sad po ovom oblačnom vremenu jednostavno ja pijem 5000 internacionalnih jedinica dnevno. Znači, to je nešto što je opet ispod fiziološke doze. Znači, ako kažete nekom starijem lekaru malo, kažete ja pijem 5000 internacionalnih jedinica D3 vitamina dnevno, on će se za glavu uhvati. Kaže, vi ćete se otrovati? Pa nećete se otrovati. Po nekim najnovim, mislim, standardima, fiziološka granica je 10.000 internacionalnih jedinica. Neću da rizikujem sa 10.000, ali sa 5.000 mogu. Zašto je nezgodno prekoračiti tu dozu? Ta doza, kad se prekorači, počinje da se nenormalno skuplja u organizmu kalcijum, a taj kalcijum počinje da se vezuje na kosti tamo gde mu nije mesto, pa dolazi do okoštavanja kičme, dolazi do okoštavanja zglobova, počinju bolovi gde se javljaju trno ruke, noge i tako dalje. Tako da pridržavajte se ipak tih nekih malo manjih doza, možete 2000, ako vam je za početak previše 5, idite na 2000, tako da D3 vitamin je jako bitan. Znači, to nemojte preskakati, naravno C vitamin se podrazumeva, 500 do 1000 mg dnevno neće smetati i selena. Znači, probajte da naćete neki kombinovani preparat koji ima u sebi više, da ne biste morali pijete 10 kapsula, znači ako imate nešto tipa, evo opet, jedan preparat sa tog američkog sajta, Imuno 4, znači on ima 4 komponente, ima vitamin C, ima vitamin D3, ima cink i ima selen.
Znači, to su četiri stvari koje bi trebalo svakodnevno uzimati. Ovde je sve spakovano u jedno, znači zove se Imuno 4, pa izvolite. Da vam kažem, nikakvu proviziju nemam od te firme, ne plaća me niko, samo vam kažem ono što ja uzimam. Znači, kao što vidite, to imam u kući, znači tu je, pored mene je, kako se ja štitim od svega i samo ta svoja iskustva koja su već, ono da kažemo, više od godinu dana, šta je mene u stvari, da kažem, eto, održalo na nogama, jer ja ipak imam neke 62 godine, nisam baš u nekim godinama koje dozvoljavaju da se ozbiljno trovanje iznese na nogama. Tako da, ako hoćete, poslušajte me, a ako nećete, ne teram vas. Sve ovo što sam rekao jeste činjenica koju sam ja na sebi isprobao i uopšte nikom ne bih dao nešto što ja nisam pre toga probao. Znači, budite opušteni i, kažem, krenite naravno sa manjim dozama, nemojte odmah da idete na ono što tamo piše preporučena doza i isprobajte da li sve to, mada su to sve biljni preparati, nema nekih velikih razloga da odreagujete na bilo koji način na to. Znači, nema nikakvih pčelinjih proizvoda i tako dalje da bi moglo da se desi, recimo, da imate alergiju, pošto masa ljudi je alergična na pčelinje proizvode. Ovo su uglavnom sve biljni proizvodi, a jako malo ljudi ima koji su alergični na neke biljke. Naravno, nigde jedan od tih preparata nije na bazi, kako se zove ovaj biljka što nas truje, ambrozija. Znači, nema ambrozije, budite sigurni. I sve to rađeno pod kontrolom, znači svi su preparati testirani. Koliko možemo da verujemo, jeli, nekim tamo zapadnim laboratorijama, ali kad se radi na ovaj način, mislim da je to. I to su drugo, sve firme koje sam vam predočio su firme sa dugom tradicijom, koje ne bi prokockale svoj ugled zbog, ne znam ni ja, nekih sitnih benefita koje bi dobili, jer oni ne mogu, jednostavno, toliko ih ima da ne mogu sve da ih plate. Ali ono čega se realno plašim i vidim da se već događa, vidim da masu tih preparata sve teže nalazim tamo i vidim da će u narednih godinu ili dve dana masa tih preparata nestati. Znači, jednostavno, povući će sve to što zaista radi posao, pogotovo kvercetin, bromelain, sad sam neku dopunu radio, kupio sam još jednu kutiju, a jednostavno ga nema. Nema ga, jako je teško naći ga. Taj provereni Now Foods, jer Now Foods je stara jako firma i znam da je to sigurno provereno i dobra stvar, nema ga više, ali sam našao neku drugu stvar, pa s Božjom pomoć radit će i to posao. Želim vam sve najbolje. Čuvajte se, jer nikad ne znate gdje đavo spava, ali povod sve dobro razmotrite i pogledajte obavezno link koji ću vam priložiti uz ovo. Budite mi dobro i do sljedećeg slušanja i gledanja. Zbogom.